Neki snovi zahtevaju više od mašte. Oni traže čvrste temelje, konstrukcije od čelika i poverenje. Dobrodošli u svet građevine gde svaki čelični spoj konstruiše budućnost. Tradicija kompanije Čelik duga je više od 5 decenija. Od samog početka proizvodnje beležimo konstantan rast i razvoj. Danas, Čelik predstavlja inovativno preduzeće koje se prilagodilo savremenim zahtevima industrije čeličnih konstrukcija. Osnova našeg poslovanja je razvijanje trajnih partnerstava zasnovanih na uzajamnom poverenju i postignutom prosperitetu. Stremimo ka pružanju jedinstvene pažnje svakom klijentu, istražujući i zadovoljavajući njihove specifične zahteve. Primenjujemo sistem upravljanja kvalitetom koji osigurava visok standard proizvodnje i izgradnje čeličnih konstrukcija. Sertifikati i standardi koje smo implementirali u poslovanje potvrđuju našu posvećenost stvaranju sigurnog i održivog okruženja za sve, doprinoseći tako blagostanju čitave zajednice. Upravo ovde vaše ideje dobijaju krila. Naš tim spreman je da vašu viziju pretvori u stvarnost.